Pozdrav svima, dobrodošli na kanal Kuhinja Valentina Mašković. Danas ću pripremati jedan postni kolač, vrlo jednostavan, a jako ukusan. Ovo je stari kolač, starinski i nadam se da će vam se dopasti. Pa da krenem odmah sa receptom. Za ovaj kolač mi je potrebno brašno, obično tip 400 i potreban mi je pšenični griz. Merit ćete šoljicom jednom sve sastojke, znači i brašno i griz i kasnije normalno mineralnu vodu i ulje. A ako šoljica ima 150 ml, znači sa istom šoljicom, ova ima 200 ml, ali ja ću meriti sa njom, tako da sve sastojke unosite jednom istom šoljicom. Ono što ću prvo staviti u posudu su 5 ovakvih šoljica brašno-pšenično. Zatim ću dodati pšenični griz 3 šoljice. U brašno ću dodati i u griz 1 prašak za pecivo. Dodat ću 1 kašičicu cimet. Zatim dodajte ovako jednu činijicu, otprilike, znači oko 200 g seckanih oraha. I isto toliko suvog grožđa koje sam prethodno oprala i potopila u vodi. Sve ovo lepo sjedinite kašikom. U sredini ovako ovog brašna napravit ćete udubljenje i uzet ćete mineralnu vodu. Ove iste šoljice koje ste koristili za brašno i za griz stavit ćete 5 šoljica mineralne vode. Zatim istom ovom šoljicom odmerit ćete ulje, dodat ćete 3 šoljice ulje. Sve lepo sjedinite da nema grudvice. Uzela sam jedan pleh, premazala ga uljem i onda sam stavila brašno. I ono što ćete uraditi je da izručite ovu smesu koju ste pripremili. Primetili ste verovatno da nema šećera, zato što se ovaj kolač naliva, zato i ne treba šećer. Revno sam uključila na 180 stepeni da se zagreje i čim se bude revno zagrejala možete ubaciti na pečenje. Peče se otprilike negde od 30 do 35 minuta na 180 stepeni. Pripremit ću preliv. Treba mi 300 g šećera, od 300 do 350, zavisi od ukusa. 2 kesice vanilin šećera. Stavit ćete 400 ml vode. I pustite samo da proključi. 35 minuta je trebalo da se kolač ispeče. Stavila sam da se ohladi. I jednostavno možete izrezati. Nakon što izrežete hladan kolač, prelijte vrelim i vrućim prelivom. Ostavit ćete da upije. Nakon što upije preliv, možete preko staviti malo na svakoj ovoj kockici, možete dodati malo krupno seckane orahe i dekorisati vaš kolač. Evo, dragi moji prijatelji, nakon što se kolač malo prohladio, ja sam izrezala, stavila sam malo orahe preko i pogledajte, izvadila sam jednu kocku, vidite kako izgleda ovaj starinski kolač, mekan, sočan, a za one koji poste, jedna prava poslastica. Evo, ja ću izvući da vidite kako izgleda. Evo, dragi prijatelji, ja se nadam da će vam se ovako nešto dopasti i da ćete probati. Ja se zaista nadam da će vam se ovako nešto dopasti i da ćete probati. A mi se vidimo u narednom videu sa nekim drugim receptom. Do tada pozdrav svima koji prate moj kanal i normalno jedno veliko ćao, prijatelji!